децата как ще се настанат? Не знам. Добре, добре. Айде. Baš za него. Ovo je baš vrlo energijsko mesto. Kako? Dobijete Energiju. Dobra energija. Kažat što koji želi nešto dobro za sebe dobije obavezno do 1 godina. A koji poželi nešto lošu za nekim drugim isto dobije on do 1 godina. Vrati mu se. I zato sam rekla i autobus. Pazite što želite. Pazite što želite. Nadam se da je sve što je dobro, da nije ništa lošo. I ko hoće može da ulezne, nadam se da je otvorena crtica. Da, dobro, možda je vidite, ona je mala, ali tako interesantna. I po-interesantno je da prođeme preko mesto, ulaz je tu, a izlaz je tamo gore. Mislim da mogu svi. Pa zašto ne? Hvala. Onda ne ide niko, Marija. Sada se nalazimo u Rimskom manastiru. Evo pogledajte kako to izgleda. Njihov najveći manastir. Dođi opet na svoj.